Na današnjoj sednici Skupštine grada Pirota usvojen je drugi rebalans budžeta za ovu godinu. Povećanje je 3,83%, pa je ukupni budžet sada 2 milijarde 600 miliona dinara. Što se rebalansa tiče, ja tu želim da pomenem da je stvarno preko 99 miliona raspoređeno, znači sada budžetskim korisnicima, 30 miliona za redovno održavanje puteva. Ono što mene posebno raduje, a to su projekti koje ćemo realizovati i projekte koje smo potpisali, pre svega sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju. Ukupna vrednost projekta je 19 miliona, naše učešće 40% i ovim rebalansom su ta sredstva obezbeđena. Usvojeni su izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća za prošlu godinu. Što se tiče izveštaja javnih preduzeća, jedna opšta priča za sve, to je da se nastavlja trend pozitivnog poslovanja. Obzirom da znamo kakva je 2022. godina bila i da smo bili u strahu i bilo je puno neizvesnosti kako će se planovi i programi sprovoditi, međutim, sve ide po planu, odlično se radi. Odbornici su usvojili i zahtev javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija za povećanje cena vode za 9%. Kako istakao direktor tog preduzeća Zoran Nikolić, dodatno prikupljena sredstva od ovog povećanja biće iskorišćena za investicije. Opozicija insistirala da dobije odgovore na pitanja vezana za početak rada otvorenog kupališta u Senjaku, zašto nema upotrebnu dozvolu, da li istina da već ima oštećenja i problema u radu. On je pušten u probni rad. I svaka velika investicija ovakvog tipa ima određeni broj dana probnog rada i to pod punim kapacitetom u realnom vremenu, dakle sa opterećenjem, da tako kažem, se to pusti u probni rad i on je izdržao sve testove i ja se nadam da će, siguran sam da će se kupališna sezona završiti uspešno i očekujemo julske vrele dane kad će tamo biti više hiljada ljudi. Dakle, ima možda nekih malih propusta, što je potpuno normalno, ali potpuno to ne vide kupači, niti treba da vide, treba da kupimo neki agregat vezan za pumpe u kompenzaciji da u slučaju nestanka struje taj agregat počne da radi, to su neki sitni problemi, naravno da ćemo sve to otkloniti i po završetku kupališne sezone u garantnom roku, a izvođač radova je dao garanciju za dobro obavljanje radova i za kvalitetne radove, sve to otkloniti. Jedno od odborničkih pitanja bilo je zašto grad ne reaguje povodom otpuštanja radnika koji su pod ugovorom u kompaniji Tiger Tires, pominjena i brojka od 1200 radnika. Tamo gde nemate informacije, vlade o dezinformaciji. I meni je žao što ljudi žele da veruju u dezinformacije i da se time naslađuju. Dakle, nije istina nikakva o otpuštanju tolikog broja ljudi. Ja sam razgovarao sa menadžmentom. Svi smo zaboravili velike investicije Tiger Tiresa koje je imao u proteklom periodu od 250 i više miliona eura. Svi smo zaboravili da su oni kada su preuzeli Tiger Auto gume imali manje od 1700 radnika, da u ovom trenutku imaju 4500 radnika i svi koji su u statusu na određeno ili za stalno su sigurni. Nema otpuštanja ni jednog radnika koji ima status na određeno ili za stalno. Ljudi angažuju preko agencije zaposlene kada imaju povećanje obima posla. Kada, nažalost, u nekom trenutku dođe do smanjenja obima posla, ti ljudi preko agencije jednostavno se upute kući na odmor, a onda ih ponovo angažuju kada dođe do povećanja obima posla i u ovom trenutku smo razumeli od menadžmenta da će tako biti do kraja ove godine. Nažalost, svaka plata koja nedostaje i u porodici i u gradu jeste nedostatak i problem. Biće, dakle, sa agencije manje upošljenih za 280 radnika do kraja ove godine. Ja se nadam da će početkom sledećeg godine već ti ljudi biti upošljeni. Odbornici su na današnjoj sednici lokalnog parlamenta dali saglasnost na izmene i dopune programa rada za 2023. godinu ustanova čiji je osnivač grad Pirot i na izveštaj o radu štaba za vanredne situacije za prošlu godinu. Pod tačkom imenovanja i razrešenja, produžen je mandat VD direktorki galerije Čedomir Krstić Radmili Vlatković na još 6 meseci.